Mislim da je vreme da polako počnemo. Reci mi malo o vama, o tebi i gradi, kako ste se upoznali i kada je počela vaša, da kažem, profesionalna saradnja. Pa, poznali smo se pre nekih 10 godina na kanteru, ono, kao klinci. Posle nekog vremena smo skapirali da se jedan i drugo manje više bavimo sličnim poslom. Tako da je to iz neke šale preraslo u neki ok do jaja hobi, a iz hobije je preraslo u hobi. I dan danas je hobi. Reci mi dalje, vas dvojica ste puštali zaista pored nekih velikih svetskih imena u psytrance muzici. Ko su oni, na primer? Nismo, ko ti to slagao. Pa, pored svih, ono, ne znam, dosta dugo smo u poslu i pored svih većih imena, ono, ne znam koje da nabrojim, a da neki izostavim. Naprimer, top 3? Top 3? Pa, to se menja, generalno, ono, godinama, ali u neka srećna vremena, da kažemo, eto, neki Asterix, Bizar, X-Noise, Talamaska i tako dalje, tako dalje. Baš stvarno, skoro sva imena. Pa to je sjajno. To je sjajno. Vas dvojica ste ove godine dosta vrteli po inostranstvu. Reci mi, kako se razlikuje publika tamo i ovde u Srbiji? Pa, jako su kulturni, ono, dolaze u kravatama i to je svakako lepo. Znaš, onako, stvar je tome što na sebi imaju samo te kravate, to je malo problem. I ribe i likovi, ono, znaš, a pitanje je ono samo na skali od 1 do 10 koji je više izdrogirano, kao i u svakom klabingu, manje više, ono. Tako da, dečice, nemojte da slušate taj trend, to je zlo. Ovi sa haosom su još gori, to je haosom, a to je u zatvorenim kućama, znate, to se bodu u pete se bodu tamo, ne znam ko, znači bi tako. Reci mi, koliko je teže uspeti u psytrance u Srbiji nego u ostalim evropskim zemljama? Opet se vraćamo na gudru. Kad su ekseri dobri, baba da im pušta, bit će im skroz full. Šalim se, naravno. Manje više, slično je to dosta. Drugačije publika, drugačije mentalitet ljudi od zemlje do zemlje, tako da ne može to nešto se globalizuje sad i da se kaže da je ovde teže, a tamo lakše ili obrnuto. Jednostavno, svako ko se bavi muzikom, da kažem nekim undergroundom, je najmanje priznat u svojoj zemlji, jer je tu stalno, pojavljuje se viđenje i tako da ljudi domaće, producente, DJ-eve doživljavaju kao neku vrstu poznanika, prijatelja, tako da i oni koji cene i koji gledaju to kao sa strane nekih, da kažem, fanova, kad vas upoznaju, to se menja u neki prijateljski odnos, pa samim tim je drugačije. Tako da nema neke razlike, ne znam kako bih mogao kažem, da li je teže ili lakše, jednostavno. Ti se baviš muzikom dosta dugo, reci nam koju opremu i koji softver koristiš kad se radi o produkciji ili DJingu. Koristio sam sve, pa ono, od analognih miksera i spravica preko svih digitalnih, da kažem, SR Anja, ali na kraju dođeš do zaključka da je svakom jako dobrom majstoru njegov alat najbolji, tako da sam dolazio u situaciju da od nekih, onako da kažem, jeftinih, uslovno rečeno, pluginova uvada, dobijem mnogo bolji rezultat nego na spravama koje koštaju ono, hiljade i hiljade evra, tako da generalno, a naravno zavisi od pravca muzike. Nije svaki tool ultimate najbolji za sve, tako da u principu nešto više leži za akustiku, nešto za elektroniku. Koristim Steinberg, Cubase i naravno UAD pluginove i sve ostale, ono, legalno kupljeni softver sa poznatog sajta za discount prodaju pluginova zvani Audio News, i tu možete naći sve po ceni od 0,99 dolara za jedan penta terabajt. Reci mi, da li je potrebna škola da bi se producent nekako izgradio u svom poslu? Da li je potrebno neka vrsta obrazovanja ili tako nešto?
a ti misliš da je tebi bilo potrebno obrazovanje da ti sad uključiš ovaj mikrofon i to sve? Naravno da je potrebno, da li će to neko da uči u školi ili će da uči kod kuće na netu, sa sajtova, sa YouTube-a, kroz tutoriale. Mislim, nema nekog pravila, naravno, potrebna je škola ako neko baš hoće da uđe u sam signal path, to jest da znaš šta je struja, da znaš šta je jednosmerna, šta je neizmenična, kako se stvara zvuk, šta su elektroakustički pretvarači, kako mikrofon stvara, to jest pretvara akustičnu energiju u električnu, pa se to dalje preko konvertera pretvara iz analognog, to jest električnog signala impulsa u digitalne jedinice i nule, i kada to sve čovjek zna, onda mu je, da kažem, mnogo lakše, jer je svestan sa čime ima posla. Šta je equalizer, da li će onda gleda na to kao neku spravu koja izdiže neke frekvencije, ili će to da gleda kao gomilu FET tranzistora koji filtriraju napone u različitim frekvencijskim opsezima i dodaje im neku voltažu gore-dole. To je već stvar elektronike, ali lepo je to sve znati pre nego što se sedne, na primjer, sam studio i počne da se radi. Ako se bavimo produkcijom i audio inženjeringom, ali mislim, sama muzika kao muzika je u poslednjih 10 godina dobila skroz neko veliko izobličenje, tako da nema više, uslovno rečeno, nema tekstopisaca, kompozitora, aranžera, i da ima jedan tim od 30 ljudi koji rade na jednoj pesmi. Tako da je tih 30 ljudi u stvari postao jedan čovjek, tako da generalno danas su, pored svih tih kvalitetnih pluginova i samplova, više nije ono skoro, ajde da kažem uslovno, nije potrebno biti muzičar ni producent. Većina njih naređa samplove, to spakuje nekako i izdaje. Najvjerojatnije zbog toga sada je, da kažemo, konkurencija i velika. Plus što, naravno, časovi produkcije su svuda online, video, svako kači, tako da generalno ne postoji nešto što ne može da se nauči ili neka velika tajna. Sve je to odavno postalo, otvoreno je sada, stvar je u tome što neki ljudi ne znaju šta rade, pa urade nešto dobro ne znajući ni šta su uradili, a neki koji znaju previše znanje pa pokušavaju da primene 30 različitih načina obrade nekog signala i na kraju dobiju loši rezultat jer su jednostavno probali svašta nešto pa su se izgubili u tom celom svetu. Eto, prilike tako nešto. Tako da, poenta cele priče je da treba sesti, zagrijati stolicu, učiti i biti marljiv i vredan kao maska. Reci mi, ko vas je najviše podržao u karijeri? Da li su to bili prijatelji, porodica, ostali producenti? Pa, generalno, poznajući nas dvojicu, gomila naših prijatelja, nikog nisu shvatali ozbiljno, osim u ozbiljnim situacijama. Ne može se to nazvati podrškom. Svi su rekli, ok, vi to radite, to je vaš, recimo, način života. Volite to i jednostavno, eto, bilo je trenutaka kada smo se zabadali dok smo svi, ne znam, izlazili, nešto negde jurili, mi smo ono sedeli, skupljali, ne znam, pluginove, testirali, upoređivali, umjelo silno vreme, radili i tako. Tako da, generalno, podrške je uvek bilo i uvek će biti, ali ne može sad da se kaže neko je dao ogromnu podršku tome. Najveća podrška smo bili, najverovatnije, mi sami sebi, kao i kod svih producenata. Ako neko sebe hoće da natera da radi nešto, on će raditi, a ako ne, možda i da su u podršku sveta, džabe. Reci mi, da li u vašoj karijeri postoje neki uzori na koga se, recimo, ugledate i kakav bi zvuk hteli da izgradite u nekoj bliskoj budućnosti, i kakvi su planovi za tu istu budućnost? Pa imam planova da krenemo, da sednemo, da razmislimo, pa da krenemo da radimo. Što se već dogovaramo već godinu dana da uradimo te albume, ali jednostavno smo lenji više od lenjivaca, pa nikako da se ugre ta stolica. Ali u svakom slučaju, ne znam šta da kažem. Mislim, bilo je naravno uzora ranije, ali to se sve pre ili kasnije jednostavno postigne i onda taj uzor više nije taj uzor, nego se pređe na nove granice, nove i tako na kraju shvatiš da više nemaš uzora, nego da, eto, ili juriš kintu, da kažemo, pa onda kreneš da radiš neku muziku koja donosi novac, kažeš, ovo će da donosi novac, ovo je
onako skroz ok i popularno, tu mogu se zarade pare, ajde to da radimo, ili kreneš neki svoj eksperimental, pošto si već sve prošao, sve si radio, naučio generalno kako šta se radi, jednostavno ti treba par traka da dostigneš neki nivo kvaliteta i ideje, workflow-a pre svega, što je najbitnije, tako da ne može, koliko god je neko potkovan, ne može da sedne tek tako i napravi prvu pesmu i ona bude ultra mega hit, a da je ne prekopira ili bilo šta, tako da poenta priče je da ne treba čovjek da ima svoje uzore, treba svoje uzore da ima u inženjerskom smislu, da kaže ovo zvuči ovako, ja hoću da zvučim tako, da to bude frekvenciji opseg pun i da ono, bukvalno stereoslika i sve ostalo što možemo kažem iz to nekog produkcijskog sveta, da to bude u tim nekim granicama koje čovjek postavi sebi. Ove, i da naravno juri neku svoju ideju, svoj neki trip koji može da vozi i da bude prepoznatljiv, što danas se malo teško dešava, jedni drugi kopiraju i to ko zna tako dokle će ići, ali dobro, naravno, ne znam u stvari i šta je ostalo više od muzike da može da se odradi, a da bude nešto novo, naravno uvek ima, ali vidjet ćemo ko će to da uradi. Sljedeće pitanje za tebe je, da li si od početka svoje karijere radio psytrance ili si malo šarao po žanrovima, šta se tu u stvari dešavalo? Pa šta ti misliš? Da, od početka, mislim, to je prva ljubav, ono, bukvalno, i dan danas, i nikad se to neće ugasiti, jednostavno će se raditi, ali kasnije je to prešlo totalno neke druge vode, i na progresiv, i na minimal, i na gomilu elektronskih pravaca, čak i foley efekti, kompozicije za film, i tako dalje, i tako dalje, tako da jednostavno, kao i u bilo kom drugom poslu, kad postigneš jedan nivo, onda težiš ka nečem novom, što naravno je mač sa dve ostrice, neko se izgubi u tome i hoće sve da radi, a jednostavno jedan čovjek nije dovoljan, koliko god je dobar da radi sve, dok neko se izgradi u nečemu i drži taj pravac i ne odstupa, i to je već stvar ličnosti samog čoveka. Neko, na primjer, od svega toga pređe u sam produkcijski svet gde se bavi samo miksom i masteringom i jednostavno posle toga više aranžman i ne znam, neko stvaranje ne interesuje. Da, to je već tehnički deo. Da, naravno, to je sad od čoveka do čoveka opet individualna slika je jedna osoba. Pitanje broj 362 za tebe, da li može od psytrance da se zaradi u Srbiji? Može bilo gde, naravno, ali opet se vraćamo na onu priču, koliko čovjek vredan, toliko može da zaradi, mislim, eto, ili koliko ima sreće u životu. Ono, jedna velika kocka, da kažem. Neko radi ceo život, ali ne radi kako treba. Čuvena poslovica, do it right, do not do it hard. I stvar je u tome da jednostavno nema nekog pravila, kažem, da li može se zaradi od svega, može se zaradi, naravno, i zarađuje se. Ali je pitanje, negde se zaradi više, negde manje, tako da nema nekog pretežnog pravila. Jedino pravilo je da ako neko sedne, radi i trudi se jako i misli malo o tome šta radi, opet gleda neke ciljeve svoje postavi, može vrlo lako da uspe, nije nešto preterano teško. Tako da samo je treba potrebno par godina i uspe u svemu, ne može odmah sve i sad. Da li postoji psytrance scena u Srbiji i gde se održavaju najbolje žurke? Pa kao i uvek u Beogradu. Naravno, da kažemo da ih najviše ima, ali najbolje su neki openerovi van grada, van klubova, u šumi negde gde je ono atmosfera šumska. I gde se čovjek osjeća slobodno, jednostavno, ono, sunce, leto, lepo vreme, pored nekog jezera, tako neki open air festivali kojih ima dosta, i pa da kažemo da u Srbiji ima onako jedna jako lepa scena koja nije toliko poznata, da kažemo u širim krugu, zatvorenog je tipa, ali ima dosta slušalaca, dosta fanova i dosta žurki pre svega, tako, ali opet kažem, zatvoreno nije ispromovisano toliko da može bilo ko da dođe, tako da dolazi zatvoreni krug prijatelja, da kažem poznanika koji se svi znaju međusobno, i to tako funkcioniše godinama unazad. Dolaze mladi ljudi, stariji odlaze u penziju, u neke sporije vode elektronske muzike,
neki čekaju narodnjake. Reci mi, molim te za kraj, mislim da si sve rekao, ali molim te poruči nešto našim slušalcima, DJ-evima, producentima, daj im neki savjet kako da izgrade sebe i svoj zvuk i kako da stignu tu gde ste vi. Ništa, sednu u 33-ku i izađu na Slaviji i onda tu imaju trole razne, dođu do Moskve, spuste se niz Balkansku i eto tu smo. Tako je otprilike najlakše, zavisi iz kog pravca dolazi, mogu i do Zelenog Venca. Pa onda u Narodnog fronta, eto, otprilike.